Ćao svima, ja sam Sofija Milošević, manekenka, glumica, vlasnica svog benda. Ovo je moja haljina. I ovo je moj... Hot ID. Hot ID. Što bi rekli Amerikanci, I'm single and ready to mingle. Moj ljubavni status je trenutno bez kućeta i bez mačeta. Doduše, imam plišanog medu i to je jedini muškarac u mom životu. I moj električar s kojim se čujem svake nedelje. Nekada sam usamljena, naravno, a nekada mi baš prijem. Kad izlazim uveče i ne moram nikom da se javim. Bilo mi je najsmešnije u posljednje vreme, ne znam šta sam pročitala, da sam iznajmila sobu u hotelu u kom se našao neki fudbaler da bi ga upoznala. I onda sam se smijela i rekao, Bože, da li je moguće da neko ovako lepi, sladak, šarmantan i pametan mora to da radi? Odgovor je ne. I definitivno to može nekome da ja privučem pažnju, se radi na mnogo kraći način. A veliki dislike, pa definitivno isfrustrirani ljudi i meni je njih jako žao. Žao mi je ljudi koji osjećaju potrebu da nekome napišu nešto ružno, da bi ispunili neku svoju nesigurnost. Big dislike losers. Kao mala sam znala i tri puta da se presvučem, da presvučem haljinice i stalno sam se šminkala. I stalno sam se inače ljutila i onda bi mama uslikala fotoaparatom kako se ljutim, onako sva u nekoj svilanoj haljinici i naštinkana i onda ovako prekrstim ruke kao ljuta sam. I onda bi mama rekla, eto da te uslikam, da vidiš kako si ružna kad plačeš. Tako da, eto, od tada kreće moja ljubav prema modi. A definitivno sam hejter u tom smislu, pogotovo kada je nešto jako, jako u modi. Ja sam poslednja osoba, sam osoba koja to hejtuje do samog kraja i ono odbija da kupi to ili da sluša tu pesmu ili bilo što, ili film da pogleda. I onda na kraju kada su svi pogledali, onda uzmem i ja to kao eto, kod svi tu imali muju. I videla sam devojke koje imaju jako veliki broj pratilaca na Instagramu, da prolazile su na ulici pored mene i trebalo mi je ono 5 minuta da se setim ko su one i onda sam bila u šoku jer nisam mogla da verujem da su to te iste devojke koje ja vidim na Instagramu, jer to nisu iste osobe i zato ne verujem u tu neku zašto bi sebe menjao da bi impresionirao nekog preko društvenih mreža, a uživo kao nisi to ti, tako da prosto u to to mi je ono kao isto katastrofa, tako da to je, ne photoshopiram se puno. Hvala vam puno na ovako zanimljivim pitanjima i što ste me ugostili. Nadam se da neće puno proći sledećeg druženja, pošto vam je studio genijalan i mnogo vam je lijepo ovo svetlo, moram da pogledam još jednom. Hvala vam puno i ljubim vas.